Pozdrav svima, ja sam Dimitrija, evo nastavljamo naš Minecraft Survival. Ovo je 4. epizoda. U ovoj epizodi bi trebali da napravimo farmu. Sunce izlazi, no ništa nisam radio od prošlog puta. Mislio sam malo ovako da uredim ove čestove, ali to ću na brzaka, samo ovako. Stavim ovdje alat, ovdje rude. I to je sapling ovdje, ovo što možemo graditi tu. Ne znam šta će ovdje. I da, ja sam video... ne možemo trčimo. Vidio sam u prošlom videu da možda je loša grafika zato što traje pola sata i zaista mi je žao zbog toga, ali mislim da ne bi trebalo više tako bude, svi će sad traju 15-20 minuta. I neki videi mogu traju kraće, tipa sad brzo napravimo kuću i to je to. Ja, gledajte, ovdje neko nam skoči, sad nema bundeve. Dobro, o, vidi zombi, dođe. O, zapalio me. Dobro, to je normalno. Dobro, živi smo. I naše svinjice, 1, 2, 3, 4. Dobro, sve su tu. Idemo sad gore do kuće, o ne. Šta mi je ovo danas, sve pada. Idemo gore do kuće, znači prošla epizoda je bila sjajna. Šargarepu našli i imamo šargarepe, svinje. Sasvim slučajno bile u farmi. Sad imamo i svinje, i šargarepu, i žito, i bundeve. Samo nađemo neku džunglu pa nađemo i lubenice. I da, to je to otprilike što se tiče toga. Sad imam sjajnu ideju za kuću, znači treba će nam drva, cobblestone i glina. Sad se vi pitate šta će meni glina. Pa glina meni treba, sad ću pravim cigle. Od toga sam mislio temelj kuće napravim i dole sam je video. Mislim da u prošloj epizodi ili u pretprošloj, u drugoj, ovdje je bila glina. Da, jedan blok ovdje kad smo iskopali, rekli smo pesak. Da, to je bila glina. Sad ovdje malo uzimamo. Sad ću ja to da preskočim. Umiramo od gladi. Nema veze, ljudi, umiramo od gladi. Bitno da mi ne umremo. Samo malo ovako gline da uzmemo. Ovdje. Tako, brzo izlazi. Bežmo. To je pesak. Imamo dosta gline. Dobro, onda treba bi... Ne, ljudi, umrli smo. Ne mogu da verujem. Nema veze, idemo mi na to opet tu mjesto da pokupimo samo naše stvari. Sad smo siti. Dobre. Šta bismo mi sve izgubili. Ali dobro je, živi smo. Mislim, umrli smo, ali sada imamo stvari. To bi trebalo da je sve. 3, 4, 5. I da, ja vjerovatno posle ove epizode ću da snimam tutorial. Tako da vi možete naučite nešto što niste znali i tako. Vrzim kad ovako krenem nešto da pravim i onda nađem pećina i odem u pećinu. To sad neću da radim. Šta je ovo? Izvinite zbog ovoga. Slučajno sam promašio dugme. Tako. Tu ne može. Ajmo ovako. Dobro. Ljudi, ne znam šta se ovo dešava, to se tu lepo ludila. Sad mi idemo po još. Trebamo posle da ispečemo ovu glinu. I jel imamo ovdje, da vidimo, evo je. Super. Jel ima još? Nema više. Samo glina, samo 2 bloka gline. Ono svašta. Krava. Još kad bismo poslije napravili nešto za njih i one same uđu. To nam za svinje. I vi recite u komentare da li želite onako duge epizode kao što je bila prošla ili jednostavno da budu kraće. Ja ću sad vjerovatno
Ja znam da prekinem dok ja ovako tražim glinu. Da, prekinut ću, mi se vidimo kad ja nađem dovoljno gline. Ajde. Ljudi, evo nas sada u šumi, našli smo dosta gline. Sad se vraćamo gore ka kući i ovo može se razmnožava, samo uzmete bone meal, kliknete desni klik na to i dobijete ga. Ne možemo trčimo. Kako brzo gladimo, to je čudo, a šta da radim. A tako. Zove to. U šumu ima kasnije cijelu da isečem. Sravnit ću je sa zemljom. Ili mogu bi već da ono planina zaista lepo izgleda. To ćemo posle da istražimo. I da, našli smo emerald u drugoj epizodi kad smo išli u rudnik. Znači ne mogu da verujem kako nas je posrećilo. Sad ovo trebamo da ispečemo. Ovako, ovako i ovako. Ovako i ovako. Sad, ne znam da li će ovo da nam bude dovoljno. Tu ću ja da stavim svuda po još 2 uglja. Da bi trebalo bude dovoljno. Inače sad sam mogu napraviti blok uglja koji traje za stek i nešto. I sad ću malo premotam dok se ovo sve ispeče. Ajde. U stvari dok se ovo peče, pošto ga ima mnogo, ajde mi idemo po malo drva. Tu će nam trebaju drva, ne, kamen, i to ćemo kasnije da ispečemo. Ja znam da imamo već cobblestone u čestu, ali to će nam treba kasnije za mnogo drugih stvari koje želim da napravim. Tako. I dobro, sad ovako kopamo malo. To ću skipam dok ne iskopam 1-2 steka. Ajde. Evo, iskopali smo malo više od steka, pošto smo već imali. Pukao nam je prvi kramp. Ili drugi, ne znam sad tačno, ali se još peče. Mi bismo mogli polako počnemo pravimo kuću, zato što će sada noć. I da, ja sam baš razmišljao dosta kako da pravim kuću. U smislu da snimam cijelo što pravim. I odlučio sam da ću da ovako pokažem šta ću da pravim. I onda jedan zid stopiram i samo ga napravim. I vi vidite odjednom se napravio taj zid. I sve ću tako da pravim, zid po zid. Dobro, prvo trebamo ovako malo da iskopamo. To ću ja isto stopiram. Ljudi, evo iskopao sam, samo što nam je ponestalo drva. Treba će nam mnogo više kamenja nego što sam mislio da će nam treba. Ali dobro, naći ćemo mi toga. I naravno opet nam pada prokleta noć. Ajde, tako. Evo ovo. I sad nam treba još ovoga. Imamo li još drveta? Ovo neću da koristim. Moramo da idemo da cepimo drva. Ajde, koristit ćemo metalnu sjekiru. Tako da bude brže, pošto pada noć. I vi pišete da li želite da ja budem oprezniji, da ne umirem, da iako nemam uopšte hrane kao sada, da ostanem u životu ili ne, da slobodno ovako umirem i tako. Ne znam sad da li da ubijam one svinje, ali mislim da bi to bilo glupo, zato što hoću da ih još malo umnožim i onda ćemo. Ja, ljudi, dobili smo samo jednu šargarepu, a bilo je poraslo. Stvarno svašta. Gledajte ove svinje što rastu. Čekaju mene da dođem. Ali dobro, nećemo to sada. Već sam rekao u prvoj epizodi, ovo je survival, tako da možemo da umiramo nekoliko puta, a više to ne bi trebalo kad nam farma bude veća. I da, nisam video komentare da li želite da čitujem jaja kokoške. Ili da, evo opet ono što sam rekao da se može desiti. Mislim da je sada popravljeno.
Čekajte još samo malo. Tako. Umiramo od gladi i kad bi našli sad jednu jabuku ili žito da poraste, zato što nam fali samo jedno žito, da možemo napravimo hleb. Jabuka, ljudi, ne mogu da verujem. Jes, sad nećemo da umiramo od gladi. Stani. Ćemo ovako samo se krećemo oko čeći. Ne znam da li se sjećate, verujem da se sjećate u drugoj ili u trećoj epizodi kad sam pravio farmu. I padala je kiša i zombija nigde nema, a kad ja pogledam kasnije na moju farmu, na farmi gdje je svetla, samo se stvaraju zombiji. Ali šta da im radim? Bitno sam ja dobio ovo sam isto želeo da uradim, ako pola. Ne znam sad kako isto 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 to znači na 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2, 3, 4, ne. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A može. 1, 2, 3, 4, 5. Ljudi, izgleda ćemo i sljedeću epizodu praviti ovu kuću. Znači sad malo možda bismo uspjeli da završimo ovu kuću. Ja ću sad malo stopiram, pa ću ovo da gradim. I kada završim pod i počnem zidove, pustit ću ponovo video. Ljudi, sad sam skočio sa stolice, pukao je creeper odmah pored nas. Znači, sam se čuo. Ja mislio to lišće koje je ovdje udarao, kod creeper. Bum. Aj, bežmo gore. Izgleda će to da bude to od ove epizode, ali sljedeća epizoda će uskoro da izađe. Tako da... čovječe, creeper. Ja cepam drva i creeper mi eksplodira. Jedno mi se desilo čak da igram Minecraft i čitujem 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3. I čitujem Minecraft i desi mi se samo odjednom, koristim cheat za brzo kopanje. To ću vam pokazati u tutorialu kasnije, kako kopate kao u kredu, ovako, samo udariti nestajne 5 blokova. To je efekat. Ja, daj mi trulo meso. Vidite kako izgleda kuća, belo-crno. Ali dobro, šta da radim. Ovo se završilo i ostalo nam je još 3 uglja. Imamo dosta ciglica. Tačno 40, ali treba će nam još. Irona imamo. Dobro, imamo svega. 2 trule mesa. Dobro, da vidimo da pojedemo mi to. Nom. I neću sad da gasim zombije, zašto bih? Sad ću ovako samo napravim 2 vrata za kuću. I sad ću počnem ove zidove. Ova kuća će, kao što možete da vidite, biti malo veća. Ali to tako i treba da bude. Ovdje dole ima uglja, tako ovako ću stavim. Bokljica. I ovdje ovako. Vidite, bit će baš super kuća. Korisna. I kasnije kad budemo našli dijamante, pa enchanting table budemo imali. 2 vrata su nam trebala zato što ćemo ovako stavimo. Jedna tu. I jedna ovdje. I ovo će bude kao 2 kuće. Vidite, ovako. Ja ću sad to da skipam dok ovako pravim, pa se vidimo kad to završi. Ljudi, ponestalo mi ovih cigli, evo vidite šta sam ja napravio tu. Ovo je kratko trajalo i
to je kraj ove epizode, idemo u kuću i treća epizoda baš mi je dobro ispala, samo što grafika možda je lošija, toga što dugo traje, ali što da se radi i to je to. Ajde, vidimo se. Ćao.